mi 10 ljudi, šalim se, nismo 10 ljudi, mi nismo sedbijani, jel da? I ćao svima ljudi, Andra ovdje sa Rage Gaming TV-a. Inače, ja sam onaj Steve koji igra Minecraft predstavljavanje i ja ga Rio i šalim se, ovo je moj prvi vlog, zato što, mislim nije prvi, snimao sam ja još vlogov, ali ovo je moj prvi vlog na ovom kanalu. Ja snimao sam Agario i Minecraft predstavljavanje. Snimat ćemo Minecraft na KGB-u, sad ćete vidjeti imati opis na Sarmacraftu, tagu, iako ne znate ni šta je tag, ali dobro, možda znate mi. Niste vi glupi, znate, ali ja sam ipak pro, ne mislim na prosto retardirane osobe, nego na profesionalne retardirane osobe, šalim se, na projeve. Tako da, eto, samo sam htio da snimim jedan klip. Da, i na ovom kanalu će biti još vlogova sa onako s Ivanom, ako ne znate ko je Ivan, upoznat ćete ga, to je novi član. Kad bude došao, to je novi član, on će da snima s nama Building Battles, Minecraft, neke challenge, Water Challenge, Traka Challenge, jako ne znam šta je to, sam se čuo. Tako da, eto, to bi bilo to od ove epizode. Ja sam samo htio da vam snimim nešto onako, da pogledate moju facu. Da, inače, zašto sam ovako svetao? Prije sam htio samo ovo svetlo, ne vidite kad tu je jedno svetlo, ali, nisam, evo vidite, ovdje imam jednu školsku lampu, sad ćete da je vidite, evo je, tu je. I sad, ako isključimo, pogledajte kako je. Znači, uopće se ne vidim, jer mislim, vi vidite moju facu. Ali ovako, onako, bit će takvi klipovi, tako da. To bi bilo to za ovaj klip, vidimo se u nekom sljedećem i šerujte, lajkujte i tako to. Ćao!